Marijana Paunović nam dolazi iz Lazarevca. Prema podacima ima 28 godina. Bavi se pevanjem godinu dana. Kaže mi njena drugarica koja je pored mene. Stajala sam tamo, srećna i sam, slobodna, nikome kriva ni dužna. A ona se ljubila sa tobom i ne znam zašto činila se dužna. I čega sam bila tako žena ni sada ne vidim. A počet na tebi da joj, da joj zavidim. Znala sam o tebi, znala sve, pala ti na grudi ledene. Tamo samo kod meni kuca, tu gde ljubiš koža puca. Samo jednom sam zablistala, nije ljubav sve što vidiš, sad te pazi kome zavidiš. Oko moje znali smo dobro šta radimo, da u salu tražimo ono što već imamo. I da ću sutra opet biti sama, i da jutro menja sve. Sve sam to znala, al srce kuca i kada slomljeno je. Znala sam o tebi, znala sve, pala ti na grudi ledene. Tamo samo kod mene kuca, tu gde ljubiš koža puca. Bila je to Brenina prva pesma. Nema panika, nema, ima lasera, ima strobolajta, ima variolajta, ali nema panika i glasova. Muk je moj. Ona je vesela, jel? Jeste. Glasa i kad peva, treperi sve, jel? Pa nije, sad je verovatno trenutak. Da. Niko ne zna, nigde nikog nemam ja, kakav život živim. Moja duša zna, moja duša zna, kakav život živim. Jedno, brojimo, da. Brojimo, ja sad vidim. Malo si se preučila ovog vibrata. Samo jedan glas, žalost, podrška Snežane Đurišić za našu takmičarku koja dolazi iz Lazarevca, Marijana Paunović. Dobro nam došla. Nedovoljan broj glasova da bismo se družili u ovoj sezoni, ali ja sam sigurna da ćeš dobiti neko objašnjenje za to. Evo, nisi se ovome nadala. Pa, rekla bih. Jesi, meni je mnogo stalo do ovog i mnogo mi je žao što je ovako ispalo. A što ova druga pesma? Da, spremala si se, jel da? Zašto baš ova druga pesma? A nemoj da plaći, čekaj, nemoj zašto. Nemoj da plačeš, sunce moje. Ma nije ovo ništa strašno, šta? Mislim, nije bio nikakav panik, dobila si čak jedan glas. Izvidite, da li mogu ja neku baladu da otpevam nešto? Ona je jadna, uporna. Čekaj da pitamo Mariju samo. Tu sam ja.
Pa, tu sam, pita tu devojka jel može baladu da otpeva. Dođi vamo. Je, tu sam, Viki, tu sam. Gde si bre? Evo, pa pevala si, pazi kome zavidiš, mislim. To je Marija, balada. Gde se nalazi? Milijeva pesma. Evo, Milije, oče ti kažem. Sasvim je solidno. Ma ne, gledaj, Sunce. Čak i ti imaš glas. Ali što se tiče ovog vibrata, nema. Ti si se preučila. Tebi se sve trese, razumeš, ti si završila da pevaš, ja sam se još uvijek tresu. Ali na probi je bolje pevala, znaš. Sve ti je bilo tako, to ne na možeš tako. Na probi je bolje da pevala, ovde vas da uradi ta trema. To ne ide, jednostavno ne ide. To znači da si ti totalno van pesme, da si totalno van interpretacije. Ne znam da li je to strah, da li je to šta, ali bukvalno ono što si pokazala, daj, bilo je teško za slušati do kraja. A imaš glas i imaš stas. Čemu vi pričate? Znači, moraš da kontrolišeš te stvari. Idi, pripremi se. O čemu vi pričate? Marija bi da joj dozvoli da otpeva i baladu. Čemu vi pričate, bre? Zašto zamajavate ovu devojku? Šta? Šta ste vi slušali? Šta ste vi slušali dve pesme? A ne, to što kažem, brate. Izvini, Lucko, ali ti ne treba da se baviš ovim poslom. Ne valja. Izvini, ti ovo ne umeš da radiš. Ne umeš, veruj mi, evo, uz najbolje moguće namere. Čekaj da pitamo šta radiš. Čekaj da pitamo šta radiš. Ne prekidaj me. Ja razumem, ali ti ne umeš da pevaš. Razumeš? Ja razumem ljubav prema muzici i otud ova estrada i liči na šta liči, jer svi žele da pevaju i da budu poznati. Nisu svi rođeni da se bave ovim poslom i zašto uopšte pričate devojci? Pa to smo i rekli i tako je prošlo. Šta ste slušali dve pesme? Ja ne znam šta što. Zašto? Da se smejemo? Bilo je zanimljivo. Da se smejemo, da bude zanimljivo. Pa nije zanimljivo. Evo istina. Nije zanimljivo nego se devojka bruka. Da se kao mi smejemo. Ha, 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 smiješno, ono što mislite. Pa dobro. Izvinite, uz dužno poštovanje, ali... Ja razumem da voliš. Ja pevam bolje od vas. Ne pevaš. Ne, ja ne da volim. Pusti je, ne kaži. Nego ja znam da pevam. Naravno, on je savršen, svi mi imamo greške. U redu, ali ovo što si ti pevala sada, to je katastrofa. Dobro. Razumeš? To nije dobro. No, no i no. Dobro, to smo je rekli, šta nije, okej. Ne, što Ceca kaže, ja ne znam šta ti pričaš, Milija, i ti. Za tebe je isto rekla Marija. Iznenadila se Ceca. Evo, ja ću naglasiti. Pa šta ti se malo to govorila? Pa evo, ja sad moram... Ti imaš svoje, ja. Dobro, nećemo devojko da... Ne, ne, naravno. Nema potrebe. Marijana, to je to. Žao mi je, napustila si takmičenje i to je to. Hvala Marijana, to je to za ovu sezonu. Ne volimo ovakve situacije, ni najmanje. Ali ponekad su i one sastavni deo ovog show programa. Nama je preostalo da verujemo i da očekujemo ovaj moment kada će se pojaviti zvezda. Izvoli, ušetaj.